Dobro veče. Gledate N1 dnevnik, ja sam Maja Žeželj, ovo je Vest dana. U sred bela dana u gradu Handlova upucan premijer Slovačke Robert Fico, pogođen sa najmanje 3 hica, nalazi se u kritičnom stanju. Videla sam ogrebotinu na glavi i onda je pao pored barijere. Mislim da je to noćna mora. Reći ću vam da se neću probuditi iz ovoga. To nije moguće u Slovačkoj. Ovo su i ostale vesti i teme u dnevniku. U utorak su padale, danas se dižu. Opozicione liste ponovo u predizbornoj igri nakon usvojenih prigovora. Ko igra čiju igru? U Srbiji, u diktatorskoj državi, nema logike. Oni su se dogovarali iza zatvorenih vrata sa vlašću šta može, a šta ne može, a zakon ko šiša. Burno na sednici u Zaječaru, kletve i koškanje sa obezbeđenjem. Plan za izgradnju kamenoloma na kraju izglasan podizanjem ruke. Prekinuta Beogradska gimnazijada, sportsko takmičenje humanitarnog karaktera zbog tuče 2 učenika, u kojoj je teško povređen i profesor fizičkog. Verbalne napade imate svakodnevno praktično, a fizički, nažalost, se dešavaju sve češće i češće. Sutra oblačno i vetrovito, duvaće jaka do olujna košava, na snazi žuti i narandžasti meteoalarmi. Slovački premijer Robert Fico upucan je danas popodne na zapadu zemlje i hitno je prebačen u bolnicu na operaciju. Napadač je uhapšen, zemlja je u šoku. Više o ovome čućemo od našeg Dušana Mlađenovića. Dušane, šta se desilo i kakvom je stanju premijer Fico? Major Robert Fico je upucan oko 14:30 u mestu Handlova, koje se nalazi nekih 180 km zapadno od Bratislave. Sada ćemo videti snimak napada i trenutak kada je Fico ubačen u automobil posle pucnjave. Pogođen je prema izveštajima medija u stomak i to dok je prilazio ljudima koji su se okupili u centru ovog mesta gde se održavala sednica vlade. Napadač je odmah uhapšen, a mediji navode da je reč o 71-godišnjem muškarcu, penzioneru iz centralne Slovačke. Fico je potom helikopterom prebačen u obližnju Bansku Bistricu, a ne u Bratislavu, jer se smatralo da je glavni grad daleko, a povrede teške. Na zvaničnoj strani Roberta Fica na Facebooku navedeno je da je imao ozbiljne povrede, dok su mediji prenosili da nisu opasne po život i da je u svesnom stanju stigao u bolnicu. Svedoci tvrde da su u mestu Handlova ministri prilazili ljudima i rukovali se sa njima posle sednice vlade, ali kada je Fico prišao, 71-godišnji čovek ga je upucao. Sada ćemo videti snimak sa konferencije za medije koja je nastao svega nekoliko trenutaka pre nego što je Fico upucan. Stižu reakcije iz Slovačke i celog sveta gde je ovo udarna vest. Savjetnik premijera navodi da je ovo posledica atmosfere podela u zemlji. Reagovali su i predsednica i glavni tužilac. Sam šokovana. Všetci sme šokovani. Ja sam šokirana. Svi smo šokirani užasnim i zlonamernim napadom na premijera Roberta Fica. Desilo se nešto ozbiljno što još ne možemo da shvatimo. Fizički napad na premijera je pre svega napad na osobu, ali je ovo takođe i napad na demokratiju. Svako nasilje je neprihvatljivo. Retorika mržnje koja postoji u društvu vodi ka delima mržnje. Molim vas, hajde da to zaustavimo. Policija je uhapsila navodnog atentatora i pružit ćemo vam više informacija kada to bude moguće. Molim vas da do tada ne izvodite prebrze zaključke. I mislite na ono što je sada najvažnije, a to je u ovom trenutku da se Robert Fico oporavi što je pre moguće. Ovo je neprihvatljivo i predstavlja akt mržnje i ne samo napad na jednu osobu, već i na premijera zemlje i na našu državnost. Napadač mora biti najstrože kažnjen, a premijeru želimo brz oporavak. Fico se inače na vlast vratio na jesen prošle godine.
Te izbore obeležio je skandal kada je korišćena veštačka inteligencija da bi se diskreditovao Ficov glavni protivnik. Prethodni mandat Fico je završio 2018. godine ostavkom i to zbog ubistva istraživačkog novinara Jana Kucijaka i njegove devojke. Kucijak je u tom trenutku istraživao korupciju u slovačkom političkom vrhu. Fico inače pripada populističko-nacionalističkoj struji političara. On nije podržavao vojnu pomoć Ukrajini, iako je osudio rusku agresiju na tu zemlju. On je prošle godine u nekoliko navrata nezavisne novinare zvao Soroševim bandama svinja koje treba krčkati u ključaloj vodi i tražio od policije da istražuje novinare. Ipak u Evropskoj uniji dugo nije bilo napada na visokog zvaničnika, a poslednji put se to dogodilo u Švedskoj kada je muškarac srpskog porekla ubio ministarku spoljnih poslova 2003. godine. Dušane, hvala ti i čuli ste našeg Dušana Mlađenovića. A sada se vraćamo o domaćim temama. Prigovori na liste Biram Vračar i Biram Stari grad preko noći su povučeni. Liste Biram Novi Beograd i Biram Voždovac su ipak odobrene. Proglašena je i lista I ja sam Beograd koju predvodi Savo Manojlović. Ako vam sve ovo zvuči komplikovano, to je zato što i jeste. Šta se uopšte dešava? Novi dan, nova realnost. Oborene liste opozicije vraćaju se na noge i učestvovaće na izborima. Da li se obaranjem lista samo trošilo već potrošeno vreme ili je ipak prekršen i najnoviji zakon? Očigledno je da se radi o još jednom nastavku, odnosno dakle opstrukciji u produženom trajanju i zbog toga smo mi juče doneli odluku kako smo doneli, a to je da ukoliko se te opstrukcije nastave, da ćemo onda biti prinuđeni da se isključimo iz izbornog procesa. Dobro. Jedan od problema bila je promena prebivališta ljudi koji su kandidati na tim listama. Kako je odglasio vaš dogovor sa vlašću po tom pitanju? Dakle, naš dogovor sa vlašću je bio da se taj zakon ne primenjuje na kandidate, ali ne radi se ovde samo o nepoštovanju dogovora, već se zapravo radi o nepoštovanju celokupnog zakona jedinstvenom biračkom spisku. Do sad smo znali samo da Vučić krši zakon i SNS. A sad nam, oni to otvoreno kažu ljudi. Dođu u vaše emisije i kažu, mi smo imali dogovor, načelno su nam dali reč da će ovo moći da se krši. U redu. I posle svega, izvinjam se, posle svega idu na Ustavni sud. Kako bi Ustavni sud šta rekao, dobro, kršite zakon. Pa ljudi, ovo više nije država. Ovo je Mape Čov, ja ne znam šta da vam kažem. Oni su se dogovarali iza zatvorenih vrata sa vlašću šta može, a šta ne može, a zakon ko šiša, zakon koji su sami doneli. Znači, oni su za sebe tražili i izboksovali više nego što su ponudili građanima. To je smrt za demokratiju. Situacija sa padanjem i dizanjem izbornih lista dovela je do toga da oni koji su menjali prebivalište ostanu, na primjer, na listi Biram Novi Beograd, ali neće moći da za svoju listu na toj opštini i glasaju. U Srbiji, u diktatorskoj državi, nema logike. Daju alibi gospođi Brnabić da kaže ono što je, recimo, rekla pre nekoliko dana, posle ovoga, znači jedne dopune, izmene dopune zakona o lokalnim izborima, ove druge dopune o jedinstvenom biračkom spisku, Ana Brnabić je rekla, opozicija više nema prava da se buni. Problem promene prebivališta kandidata postoji i na listi Biram Vračar. Saznanja portala Nova pokazuju da su pojedinci menjali adrese baš u aprilu pre nego što je obelodanjeno da će biti spajanja izbora. Što nam govori? Da su oni u stvari sve vreme planirali da izađu na izbore, a da je priča o izbornim uslovima, o borbi za izborne uslove, bila samo jedno zamajavanje, jedan marketing, vukli nas za nos 4 meseca, ubedili nas u to, da bi onda rekli izlazimo na izbore. Vučićevim metodama se borite protiv Vučića, razumete, ne demokratskim metodama. Kampanja opozicije protiče dakle u sklapanju lista, njihovom obaranju, pa propuštanju i raspravi da li da se povuku iz izbornog procesa ili ne. A naprednjaci se u lokalne izbore, bar u Beogradu, još i ne mešaju. Žaklina Tatalović, N1, Beograd. A tamo gde vlasti ima, od koškanja sa obezbeđenjem do kletvi. Tako je izgledala sednica u opštini Zaječar, na čijem je dnevnom redu bila rasprava o izgradnji kamenoloma kod sela Mali Izvor. Deo poslanika ušao je u salu preko terase, a skupštinsko obezbeđenje pokušalo je da ih izbaci. Plan za izgradnju kamenoloma na kraju je izglasan sa 27 glasova za, 8 protiv i jednim uzdržanim.
nameću da ne pustite narodne poslanike unutra? Nikome nam nije naloženo, sednici mogu da uđu samo odbornici, izvestioci i novinari. Ali oni su narodni poslanici. To ćete morati da pitate predsednika Skupštine. Evo, narod je ušao preko terase. Ovo je transparent, nećemo kamenovom. Možete da snimite. Kako ste mislili, ušli preko terase Merdevinama? Preko terase Merdevinama, da. To nam je bila alternativa. Nemamo rešenja tamo, ostaćemo bez vode, pokušit ćemo se u prašini, aman! Ja sam Slavo Mionica, odbili su mi primetbu, ali su mi poslali odgovor. Od komisije za planove i odseka za urbanizam, nismo ni jedno slovo dobili. Neko ste samo... Dobro, i sad si sve izdao, izađi napad, jer stavimo se. Ljudi, u malom izuću, neće kamenovom, oni tamo žive, nećete mi. Poci bre ti. Oni ne žive. Poci ti. Predsedavanje skupštinom, koji je to? Da glasate. Ljudi, ne znam što glasate. Ajde, ko će da glasate. Nemate većinu. Ja, pa šta ćemo sad? Konstatujem da je skupština odbila ovaj predlog, a nije isključio i šta ćemo sad? Ili neka vas kazna stigne, samo dignite ruku da uništite mali izbor. Jer narod pribegava kletvi kad mu dođe do grla. A ovde je došlo, vi se smeje. Pola vas se smeje. Prokleti bili. Zapamtite ovu sliku, ovo je borba dobra i zla. Ovo je zlo dole. Predsednik Skupštine grada najavio je sada da se glasanje neće vršiti dakle pritiskom na taster, s obzirom da postoji digitalna mehanizacija kojom se to radi, već da će se vršiti podizanjem ruku. Objedinjavanjem dnevnog reda došlo je do takozvane neke leskovačke mućkalice. Nema 27, brat! Pokrao si glasove, čoveče, jesi normalno? Nemoj da lažete, brat! Gde to ima? Nakon brata i majka DD osumnjičenog za ubistvo dvogodišnje Danke Ilić preminula je u selu Zlot. Za sada nisu poznati uzroci i vreme smrti. Kako je preneo sajt East Media, ona je iznenada umrla tokom posete susedima. Podsetimo, brat osumnjičenog DD umro je nasilnom smrću u policijskoj stanici u Boru u aprilu. A u nastavku dnevnika vraćamo se 10 godina unazad. Uživo smo u Obrenovcu. Sećamo se poplava i preminulih, s obzirom da odgovornih zvanično nema. I stoka, i ljudi, sve živo. Sve se podavilo. Sve. A pre toga o rezoluciji i o sednici o kojima se priča već mesecima. Sednica Generalne skupštine Ujedinjenih nacija na kojoj će biti razmotrena rezolucija o genocidu u Srebrenici zakazana je za 23. maj, objavljeno je na sajtu te organizacije. Do datuma se došlo nakon dva navodna odlaganja, kao i nakon diplomatske inicijative Sjedinjenih američkih država, koje su tražile dodatne konsultacije za usaglašavanje teksta rezolucije. Koje su prve reakcije i da li ih uopšte ima? Pitam reportera N1 Dimitrija Đurića. Dimitrije, da li se neko od predstavnika države oglasio? Majo, od jutros nije bilo izjava zvaničnika kada se i pronela vest sa zvaničnog sajta Generalne skupštine Ujedinjenih nacija da će rezolucija o Srebrenici biti razmatrana 23. maja, odnosno sledećeg četvrtka. Kako reakcija nije bilo, a u potrazi za njima, evo nas ispred Ruskog doma u Beogradu, gde je pre otprilike pola sata predsednik Srbije Aleksandar Vučić završio govor na temu revizija istorijskih činjenica i otpor slobodarskih naroda. To je bila prilika da kaže da je verovao da će kolektivni zapad odustati od rezolucije, kao i da je ta rezolucija, prema njegovim rečima, samo što nije nazvana rezolucijom protiv Srbije i srpskog naroda. Za mene
možda najtežih 7 dana od kada sam premijer ili predsednik Srbije. Biću potpuno posvećen našoj borbi i već od nedelje uveče, ponedeljka, pa sve do tog četvrtka popodnevnih i večernjih sati provešću u Njujorku, gde ću se boriti za istinu, znajući da nemamo nikakvu šansu da pobedimo. Je samo pitanje dana, kada i na koji način će Srbija da plati cenu. Kakvu i koliku. Što u novcu, a Boga mi, Srbi zapadno od Drine i u gubitku svojih teritorija i nadležnosti. I uopšte to ne kriju. Pre nego što će biti zakazana za 23. maj sednicu o rezoluciji o Srebrenici, srpski zvaničnici najavljivali su više puta za ovaj mesec. Poslednji put za 22. maj, ali je ona navodno odložena posle diplomatske intervencije Sjedinjenih Država u Ujedinjenim Nacijama. Takođe, Ministarstvo spoljnih poslova Crne Gore uputilo je 2 amandmana predlagačima na tekst rezolucije, kako su objasnili da bi se izbegle pogrešne interpretacije. Kroz 2 amandmana, kako su saopštili, jasno i nedvosmisleno ističe se da je krivica individualna, kao i da se ona ne može pripisati jednom narodu, jednoj verskoj ili etničkoj grupi. Prethodno je sednicu o rezoluciji o Srebrenici predsednik Srbije najavio za 15. maj u trenutku kada je u Beogradu u poseti bio evropski komesar Oliver Varhelji. Tada je uz poziv saradnicima poručio da se za nju pripreme kao za vanredno stanje, iako ona zvanično nije bila zakazana, što je potvrdio i ambasador Bosne i Hercegovine pri Ujedinjenim Nacijama Zlatko Lagumđija rečima da ono što nije zakazano ne može biti ni odloženo. Danas se, naime, u Ujedinjenim Nacijama održava redovna sednica Saveta bezbednosti o Bosni i Hercegovini. Srpski zvaničnici već mesecima, inače govoreći o rezoluciji o Srebrenici, govore da će tim tekstom srpski narod biti označen kao genocidan, Republika Srpska kao genocidna tvorevina koju treba ukinuti, kao i da će Beograd zbog toga biti primoran da plati višemilionsku ratnu odštetu, što inače analitičari takođe mesecima decidno odbacuju kao mogućnost. Ništa od toga nije tačno. Dakle, tekst rezolucije i završni nacrt rezolucije u 7 tačaka nigde ne pominje ni Srbiju, ni Republiku Srpsku, ni srpski narod. Tako da se radi o jednoj kolosalnoj manipulaciji, čiji je pre svega cilj, ja mislim, podizanje predsednikovog ličnog rejtinga, i njega ne zanima što unosi takav nemir u region. I posljedice mogu da budu ozbiljne i trajne. Bez obzira što možda je cilj podizanja te tenzije, pre svega odvlačenje pažnje od izbora koji slede 2. juna. Dok je bilo reči da će sednica o rezoluciji o Srebrenici u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija biti održana 2. maja, vrh Republike Srpske najavio je da će tog dana celog dana boraviti u Srebrenici. A sada, kada je zvanično zakazana za 23. maj, provladini mediji navode, citiraću, da će stati i Srbija i Srpska. A kako će to izgledati i da li će se to i dogoditi, vidjet ćemo 23. maja. Majo? Hvala ti, Dimitrije. Čuli ste našeg Dimitrija Đurića. Predsednik Srbije očigledno u Njujork nije otišao, iako je tako nešto najavljivao, ali stiže u Kotor, gde se održava samit lidera Zapadnog Balkana i Evropske unije. Tamo je i reporter N1 Petar Gajić. Petre, koja su očekivanja od ovog samita i ko sve dolazi? Majo, očekivanja su da će ovde u idili oko Kotorskog zaliva lideri šestorka Zapadnog Balkana podeliti kolač o kome Evropska unija govori već duže vreme i koji im je namenila. Reč je o
6 milijardi evra iz paketa za rast, 2 milijarde u grantovima, dakle bespovratnim sredstvima, i 4 milijarde evra vrlo povoljnih kredita preko Evropske investicione banke, Evropske banke za obnovu i razvoj i drugih finansijskih institucija. I trebalo bi da sutra ovde u Kotoru ministri finansija i ministri za evropske integracije zapadno-balkanske šestorke razgovaraju o tome koji su to projekti u kojoj zemlji i koji su to zajednički projekti koji bi mogli da se finansiraju iz ovog paketa. No, čuli smo malo pre izveštaj o Srebrenici i činjenica da se ovde najviše i očekuje dolazak predsednika Srbije Aleksandra Vučića i očekuje se da će on i te kako na marginama ovog samita govoriti o političkim pitanjima, o tome šta će se sledeće nedelje dogoditi u Njujorku u Ujedinjenim nacijama i da će na neki način pokušati pred crnogorskom javnošću, budući da je premijer Milojko Spajić najavio da će Crna Gora glasati za rezoluciju i da će podneti ta dva amandmana na njen tekst, predsednik Srbije pokušati ovde, dakle pred javnošću Crne Gore, da predstavi poziciju Srbije i razloge koje Srbija ima da traži odbijanje te rezolucije u Srebrenici, o Srebrenici. Petre, hvala ti. Petar Gajić javio se iz Kotora. Sedmi sastanak, 9 sati razgovora u Briselu i ništa. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju kaže da vrata za dogovore nisu zatvorena i da će se dolaziti na koliko god je potrebno sastanaka. Iako je naša strana bila ponovo konstruktivna, reč je o sedmom sastanku za redom, iako smo izašli sa novim predlozima, pokazali da želimo dogovor, izašli sa 6 novih konstruktivnih predloga, Priština je sve odbila. Bez tih rešenja samo je teže i teže, pre svega Srbima na Kosovu i Metohiji. Znate kak i kada je gospodin Lajčak predložio neka tri pitanja koja je ocenio kao ključna, oko kojih treba da se prvo saglasimo da bi nastavili dalje, gospodin Beslimi je ta pitanja ocenio kao trivialna. Onda kada smo ponudili i mi sa naše strane da rešenje budu modeli koji smo primenjivali u prethodnim sporazumima, i to je gospodin Beslimi odbio. Dakle, oni sve živo odbijaju. Dakle, oni nama u dijalogu žele da ponude i manje u odnosu na ono što njihovi propisi dopuštaju. Nije bila tema u Briselu, a neće biti ni u Strasburu. Članstvo Kosova nije na dnevnom redu zasedanja koje počinje u četvrtak. Iako je delovalo da je poslednji korak najlakši, ispostavilo se da nije tako i da uslovi ipak postoje. Podržavanje članstva Kosova u Savetu Evrope uslovljeno je od Francuske i Nemačke preduzimanjem konkretnih koraka ka uspostavljanju zajednice opština sa srpskom većinom, a koje je kosovska vlada odbila. Iz Ministarstva spoljnih poslova Kosova kažu da Kosovo nije stavljeno na dnevni red Komiteta ministara Saveta Evrope kao rezultat mešanja dva nezavisna procesa, u kom slučaju se Savet Evrope koristi kao sredstvo pritiska na Kosovo da prihvati nacrt Lajčakovog statuta i da ga uputi Ustavnom sudu. Ovaj novi, kasni i nezvanični uslov uopšte se ne poklapa sa vrednostima i principima Saveta Evrope i Evropske povelje o lokalnoj samoupravi. Ako postoji nešto iz briselskog osnovnog sporazuma što bi moglo da se odnosi na članstvo u Savetu Evrope, to je njegov član 4, kojim se Srbija saglasila da ne sprečava Kosovo da se pridruži međunarodnim organizacijama. U posmatračkim krugovima se ocenjuje da se Kosovo i u prošlosti suočavalo sa sličnim situacijama, kako bi na kraju ista pitanja bila prihvaćena. To će biti uslov i u buduće i to je trebalo prevazići sada u prvom trenutku jer se na narednim sastancima ništa neće promeniti. Kao što smo imali slučaj sa odlukom Ustavnog suda za zemljište manastira Dečani, kao i pitanja razgraničenja sa Crnom Gorom za koje smo izgubili godine i vremena. Došli smo do trenutka da isto odobrimo kako bismo krenuli dalje. Vlada Kosova je zbog svojih postupaka izgubila poverenje partnera, saglasni su analitičari s obzirom
obzirom da je delovalo da je prijem Kosova u Savet Evrope sredinom maja praktično gotova stvar. Veoma veliki diplomatski gubitak za Kosovo, istorijska prilika da se unapredi kosovska državnost i katastrofalna greška premijera Kurtija koja će imati posljedice i uticati i na budućnost. Ovo negativno stanje odnosa Kosova i Evropske unije, posebno sa Francuskom i Nemačkom, neće se uskoro promijeniti. Kosovo će osjetiti posljedice i blokirat će se, a bit će potrebno mnogo vremena da se poboljšaju ovi odnosi. Članstvo Kosova u Savetu Evrope moglo bi se koristiti i kao pritisak na vladu Kosova da ispuni obaveze preduzete ranijim sporazumima, a nezvanično se može čuti da bi na dnevnom redu moglo da se nađe tek u novembru ili do ispunjavanja uslova. Zana Cimili, N1, Priština. Pre 10 godina Srbiju je zahvatila jedna od najvećih poplava ikada. Gotovo trećina zemlje bila je pod vodom. Procena je da je bilo ugroženo više od 1,5 miliona ljudi, a jedan od gradova koji je najviše stradao je Obrenovac. I tamo je danas bio reporter N1 Mladen Savatović. Danas se čini kao da se ništa nije dogodilo. Ali pre tačno deceniju ovde se desila apokalipsa. Kroz šta su Obrenovčani prošli, vidi se tek izbliza. O tome svedoče žute fleke od vode, koje se i dalje nalaze na zgradama, kao i ova pločica u centru. Iako sada izgleda neverovatno, ali sve ovo bilo je pod vodom, dubokom nekoliko metara. Gotovo 90% opštine Obrenovac bilo je potopljeno. Zvanično stradalo je 17 ljudi. Javnog obeležavanja 10. godišnjice tragedije nema, kao i svake godine, služi se samo moleban u Obrenovačkoj crkvi. Nemamo čak ni spomen ploču na kojoj bi trebalo bar da budu imena tih 17 naših sugrađana i sugrađanki koji su na tako tragičan način izgubili život. Uvereni su meštani Obrenovca da kada bi spomen ploča i postojala, na njoj bi bilo manje imena da su nadležni reagovali na vreme. Nije bilo ni sirene, ništa. Na vašarištu podavilo se sve. I kod mene tamo dole, kod ljudi podavilo se u spavanju i... I stoka i ljudi, sve ljudi, živi, sve se podavilo. Sve. Oni su lagali sve koliko je bilo stvarno tih slučajeva, to je bilo mnogo veće. Zvanično je bilo 17. Ma kakvi 17? Kad se probio nasip, zabranu, zabrižu, negde to bi otišlo. To je rađeno 81. godine, već su imali iskustvo. Informaciju i iskustvo, samo su možda bili sujetni. Kao ti neki sujetni, u javnosti se označavaju tadašnji gradonačelnik Siniša Mali, koji je pozvao Obrenovčane da ostanu u svojim domovima, i bivši predsjednik opštine Obrenovac Miroslav Čučković, jer navodno nije dozvolio da se upale sirene za uzbunu. Sišli smo u prizemlje da vidimo dokle je voda. I bili smo na prozoru kod komšinice, voda je bila negde ovako do kolena, i tog trenutka je prošao Miroslav Čučković na dozeru, on je bio onaj kašiki, i rekao je, ništa ne brinite, sve je pod kontrolom. I nastavio. Voda je ušla posle u njen stan. Odgovornost niko nije snosio. Naprotiv, svi su politički napredovali. Na reci Kolubari još uvek nije podignut novi, viši nasip. Domaćinstva je obnavljala država, što iz budžeta, što iz inostranih donacija. Šteta se merila u stotinama miliona evra. Ali kada se podvuče crta, Obrenovčaninu Danijelu Kuburoviću materijalno je najmanje bitno. Kad bih morao ponovo da napustim svoju kuću, samo bih poneo fotografije sa sobom. Poneli ste onda svoj život sa sobom. Sve ostalo će se ponovo kupiti, nabaviti, zaraditi. Mladen Savatović, N1, Obrenovac. Do kraja dnevnika idemo u Niš. Gde je otvoren vrtić. Uz prisustvo uskoro bivše gradonačelnice i nove ministarke. Ne pre roka, nego pre vremena. Ovo je uvek aktivno gradilište, očigledno. Ceo prostor je neuređen, kao što vidimo, možda su oni u stvari hteli ovde da deca se igraju u ovom pesku. A pre toga o humanitarnom turniru koji je neslavno prekinut. Još jedan napad na profesora srednje škole, ovoga puta u okviru humanitarnog turnira Gimnazijada. Nastavnik je teško povređen kada je pokušao da razdvoji dvojicu učenika. Iz Ministarstva prosvete za N1 kažu da su u događaju učestvovali đaci 3. i 10. Beogradske gimnazije. U sportski centar Mirko Sandić beogradski gimnazijalci su došli da se takmiče u sportu.
povod humanitarni turnir. Ubrzo je to ostalo u drugom planu jer je fudbalska utakmica u gotovo prvim minutima prekinuta. U toku utakmice sukobila su se dva učenika, došlo je do fizičkog kontakta. Profesor Treće beogradske gimnazije je reagovao kako bi ih razdvojio i u tom trenutku, odnosno u tom sukobu, zadobio, kako sada lekari kažu, teške telesne povrede. U kakvom je stanju povređeni profesor za sada nije poznato. Iz Treće beogradske gimnazije kažu da je gimnazijada, koja je trebalo da se održi i 15. i 16. maja, prekinuta. Sa situacijom su upoznati u Ministarstvu prosvete. Prema prvim informacijama, učesnici događaja su učenici Treće beogradske gimnazije i Desete beogradske gimnazije. Okolnosti i činjenica o sukobu dvojice učenika, a u kom je povređen i jedan nastavnik, utvrđuju nadležni organi, Ministarstvo unutrašnjih poslova i tužilaštvo. U navedenom slučaju postupaće gradska prosvetna inspekcija. Prema učenicima koji su učestvovali u incidentu, škole će preduzeti sve propisane vaspitno-disciplinske mere, dodaju resorno ministarstvu. A da li je to dovoljno? Ako pitate predstavnike foruma beogradskih gimnazija, svakako ne, jer su napadi, kažu, na prosvetne radnike svakodnevna pojava. Verbalne napade imate svakodnevno praktično, a fizički, nažalost, se dešavaju sve češće i češće. Živimo u društvu koje neguje nasilno ponašanje, nažalost, dakle, da li kroz medije, da li kroz javne istupe funkcionera, narodnih poslanika, i kada se takav obrazac napravi, zatvara se jedan začarani krug iz kojeg je jako teško izaći. Sagovornik N1 dodaje da se poslednjih meseci izmenama zakonskih propisa radi na sprečavanju nasilja u školama, ali da to nije dovoljno. Možda jedan od razloga što se često zakoni ne primenjuju u praksi. U vezi sa napadom na profesora više informacija smo pokušali da dobijemo u MUP-u, ali nam nisu odgovorili. Humanitarni turnir gimnazijalaca bio je organizovan zbog sakupljanja novčane pomoći za lečenje učenika Sergeja Milićevića. Jelena Mirković, N1, Beograd. Suđenje roditeljima maloletnika koji je prošle godine u školi Vladislav Ribnikar ubio 9 svojih vršnjaka i radnika obezbeđenja nastavljeno je sa slušanjem majke dečaka. Suđenje je pratila naša Ana Novaković. Miljana Kecmanović, majka dečaka, u sudnici je negirala krivicu i završila je iznošenje svoje odbrane. Ona je odgovarala na pitanja tužilaštva i advokata odbrane, ali je odbila da odgovara na pitanja punomoćnika oštećenih. Međutim, pitanja su je ipak postavljali članovi oštećenih porodica u masovnom ubistvu. Mučna je atmosfera kad na jednoj strani imate okrivljene roditelje dečaka ubice, koji zbog granice krivične odgovornosti ne može da odgovara i ne može da bude u sudnici, a s druge strane imate roditelje ubijene dece, roditelje povređene dece i ostale članove porodice, imate sestre pokojnog Dragana. Svi oni žele odgovore na pitanja vezana za ubistvo. Ono što mogu da vam kažem, a tiče se parničnog postupka i dokaza koji smo u tom parničnom postupku koji je otvoren za javnost priložili, jeste da smo sudu dostavili u tom parničnom postupku snimak na kome se vidi Ratko Ivanović, predsednik streljačkog kluba i ovde okrivljeni u postupku, kako obučava maloletnog dečaka koji izvršio masakr da rukuje vatrenim oružjem. Ujedno, to je bio i prvi njegov kontakt sa vatrenim oružjem. Više javno tužilaštvo tereti oca dečaka za teško delo protiv opšte sigurnosti traži kaznu od 12 godina zatvora za njega. Majka dečaka optužena je neposredno za nedozvoljeno držanje oružja i municije i za nju tužilaštvo traži 2,5 godine zatvora. Osim roditelja maloletnog dečaka, na optužnici su i vlasnik i instruktor streljačkog kluba Partizan. Kako tvrdi tužilaštvo, a ranije iz policije saopšteno, u taj klub je Vladimir Kecmanović odvodio svog sina da vežba pucanje na pokretnim metama. Za vlasnika i instruktora streljane tužilaštvo traži kazna od po 3 godine zatvora zbog davanja lažnih iskaza tokom istrage. Saslušanje Miljane Kecmanović danas nije završeno i ono će biti nastavljeno 21. maja. Ana Novaković, N1, Beograd. Ministarka za brigu o porodici na Dan porodice presekla je vrpcu na svečanom otvaranju vrtića u Nišu, koji će za decu zapravo biti otvoren u septembru, a ispred koga brojne mašine danima ubrzano rade. Pauzu su napravili dok je trajalo otvaranje, pa su nastavili da rade. 11 je časova 25 minuta.
11.35. Vreme ističe. Do svečanog otvaranja ostalo još 15 minuta. Mašine i radnici se povlače, baloni ostaju, stižu zvanice. Čelnici grada čekaju ministarku. Darko, uđite ovo. Unutra presecanje vrpce, a ispred... Radnici čekaju da gosti odu, pa da nastave posao. Prilaze građani, pitaju nas kada će da bude otvoreno. Otvoreno je. Zaista jeste. Na otvaranju je govorila direktorka predškolske ustanove, gradonačelnica i ministarka. Poštovana ministarka, dobrodošli u grad Niš. Pozdravljam vas u svoje lično ime, u ime svih naših Nišlija i čestitam vam na mandatu. Verujem da ćete biti uporni, istrajni i da ćete pomagati Nišu, a kako smo danas zajedno krenuli da otvorimo ovaj vrtić, to će svakako, verujem, i biti. Zadovoljstvo mi je što danas ovde sa vama proslavljamo Svetski dan porodice na pravi način i u pravom duhu. Sa dečijim osmehom, sa radošću, sa ljubavlju, slavimo porodicu, slavimo život, slavimo rađanje. Ovo je pogled na prvi sprat iznutra, ovo razmišljanje spolja. Kao i pred svaki izbor uvek se otvara nešto kad treba. Biće sad završene još neke ulice, ali to je sve radi izbora. Nije baš sve završeno i opremljeno, ali danas je dan porodice, a i bliže se izbori. Pa ovo je uvek aktivno gradilište, očigledno. Ceo prostor je neuređen, kao što vidimo, možda su oni u stvari hteli ovde da deca se igraju u ovom pesku. Na prvom spratu je nešto urađeno, završeno je, da kažem manje više. Ne postoji ništa od rekvizita i od nameštaja na drugom spratu. Vi koji smo se navalili na zid, bili smo mokri od kreča ili od disperzije, ne znam ni od čega, zidovi su još uvek mokri. Sada kada je vrtić svečano otvoren, radovi se nastavljaju, a deca... Najavljeno je da će zapravo u ovaj vrtić moći od septembra, ali septembar je posle izbora. Gordana Bjeletić, N1, Niš. A evo i prognoze, u četvrtak oblačno i vetrovito uz kišu. I detalje ima naša Sara Botić. Sutra i prekosutra veoma vetrovito, jača košava. Na jugu Banata naredne dva dana mogući su olujni udari i do 100 km na sat, a u Beogradu 50. Aktiviran je i žuti i narandžasti meteo alarm. Vetar jača jer jača i ciklon iznad zapadne Evrope. U četvrtak i u petak pod njegovim uticajem vreme će biti vrlo nestabilno, mogući su i pljuskovi i grmljavina. U narednoj noći biće pretežno oblačno i vetrovito. U četvrtak ujutru biće magle po dolinama jugozapadne Srbije, a već pre podne očekujemo i prvu kišu. U četvrtak tokom dana smena sunca, oblaka i pljuskova, posle podne će biti uslova i za grmljavinu. Duveće jak i olivni jugoistočni vetar sa najjačim intenzitetom upravo u košavskom području. Minimalna temperatura od 10 do 12 stepeni, a maksimalna temperatura sutra od 17 do 22, mara će zbog pojačanog vetra subjektivni osjećaj biti da je svežije. I u petak vreme nestabilno, vrlo vetrovito, pre podne će biti delimično sunčano, a posle podne očekujemo pljuskove, grmljavinu, ima uslova i za sitan grad. Za vikend slabljenje vetra i konačno porast temperature biće osetno toplije, maksimalna će biti do 28 stepeni. U subotu će biti pretežno sunčano, a u nedelju i ponedeljak ponovo očekujemo kišu. Vi ste gledali Dnevnik, a u 8 pogledajte novu epizodu dokumentarnog serijala Mediji u Srbiji, hronika propadanja. Autorke su Jovana Polić i Sanja Lončar. Serijal su napravili audio i video produkcija JSP i SL Media. Gledajte N1.